pa mene sad zanima šta vas vraća u mladost. Mladost? Iako naravno sad da me ne shvatite pogrešno da... Ne, nisam vas ni najmanje shvatila pogrešno, nego sad razmišljam, ali to jeste nekako ovaj zimski period. Jeste dolazak mojih roditelja koji, nažalost, ja više ne idem u Bosnu, u Bihać gde sam rođena, Zagreb jako retko, ali ovaj, nekako moje dvije prijateljice koje su sa mnom još iz srednje škole, uvijek me vrate u taj period koji je, sad ste me vi vratili, jako sladak i mnogo, da kažem, simpatično, ali moja ta vrsta mladosti je rano završila, ja sam sa 22 godine i rodila i postala porodična žena, tako da